Ciao Kalam. Živa bila rano. Jel? Lazo, pa jesi ti vidio ovo, a? Koje? A, to vidim, Paju, vidim. Ama Lazo, brate, jesi ti vidio bruku od ovog našeg ženskog sveta? To ostavi se ti njih, vidim, šta mogu? Šta da se ostavim kog Andraka? Jel vidiš kako se prolepšo ovaj naš ženski svet? He, moj Paju, kako bi kazao, što mi stariji svet sve lepši. Moj Lazo, sad nas pita starost, di nam bila mladost? Ne. A lepa je nedelja svud na ovom Božijem svetu. Lepa je u gradu, ali tek mislim da nije nigde lepše neg na selu. Nekad tako svečana tišina još od jutra kazuje da je praznik. Ispred svake kuće počišćeno i poliveno, pa sve miriše na mokru prašinu. A sva deca očešljena i umivena i kosici im namazane zejtinom, pa i deca dobila neki svečani nedeljni izgled. Na nogama čizmice, na glavi novi čisti šeširići, iz koji još nisu pili vode na tisi, ni jeli duda, ni igrali s njima šorkape. A na šeširu cveće pa se rasvetalo pod ovim suncem i prekrilo i umotalo sav šešir. I deci nešto neobično, nekako su ograničeni. Ne mogu da se rvu, da se pentraju na drvo, da se jure i šoraju nogama po prašini, već moraju da stoje tako mirno i da gledaju čiji je prustuk lepši i ko ima veći red srebrni dugmadi. Služba je bila i svršila se, jel? Došao svet na liturgiju, pa sve šareni od lepote. I sve to došlo da se pomoli Bogu, da se porazgovara, da posedi pomalo u porti, da razgleda kako je koja obučena i ko će sve znati ovde nabrojati zašto sve svet ide u crkvu nedeljom preko godine. Ali ove nedelje, svi su došli s jednim razlogom da vide i čuju toliko očekivanog novog učitelja. I sva očekivanja su ispunjena, novi učitelj kao gost pevao je Heruviku, pa čak i preko očekivanja i pop Spira je govorio besedu. Otkud pop Spira da govori kad on to baš ne mari? Ja se pitam i čudom se čudi. Treba samo da vidite mo Kirila kakve muke ima kad treba da ga natera da i o većem prazniku drži prediku. A to su sve njegove uncutarije. Važnira se pred novim učiteljem. Izvinite što ste me čekali, ali zadržao sam se zbog crkvenih računa. Ništa, ponjajili mi to i čez tog slova vi ste bili mnogo vozbuđeni. Milo mi je, gospodine, što vam mogu čestitati na takvoj besedi. A, slušali ste dakle? A, vrlo pažljivo, vrlo lepo. Ja to tako počešće, znate. Ako čovjek radi svoj posao, mora svojski da ga radi, da. Da, ako sam pastir, treba da sam pastir ko što treba. Svakojako. Ja sam se, verujte, uvo pretvorio slušajući. Nemojte, pa vi me precenjujete. A ne. Kisijant, gnedige, kako ste mi danas obate, sefi, gif. A o, frajla Melani, da i ne govorimo takav štelung. A gde je vaša slatka frajlan Jula? Ona je danas reduša. Čekamo! Znači, imat ćete goste na ručku, njih tvar. Da mante se, ženo, s tim suncobranom, oči da mi isterate. O, enšuldigen, si bite. Jeste, prav Gabriela, jel vi to ne znate ili se pravite nevešti? A kako ne bi znala slatka da se u kući popadje side još od sinoć klalo i mesilo za današnji ručak na koji će doći mladi Herleren? Pa kad znate, zašto je pitate onda? Pa hoću da vidim hoće li se sama izreći. Ja se slatka na ove seoske torokuše ne volem pouzdati. Tako je! Obe popadje vraćaju se zajedno i razgovaraju s svačem. Kako je dan lep, a kako je noćas izgledao da će biti kiše. Ni reči o novom učitelju. Gospoja Persa rešila se da ne spomene, a gospoja Sida ćutil sve koje je šta priča. A
rastadoše se ljubazno i ode svaka svojoj kući. Beštija ona jedna, kapricirala se, pa baš ni jedne reči. Ta bar da se pošali da nas posle ručka pozove. Jok, jao, sva mi je morasta. Ej, da mi je da se u muvu pretvorim, pa da odletim tamo preko, samo da je vidim kako se uvija i prenemaže pred gostom. Spodoba sakramentska, debela. Izvolite paprikaša, ako vam se dopada. Izvadite još jedan red. A, hvala. Hvala, zahvaljivam. Vrlo dobro. Ko da ste mene pitali? Štelujete se iza pokenes. Vidite samo kako se rumeni. Izvanredno, čezvičajno. Eto je Jucina slava. Ona je danas bila reduša. A, gospođice, mora se priznati, u tim godinama pa tako majstorski zgotovite. Mogli biste gazgeberaj otvoriti. To jest, oni tamo su prema vama pravi šegrti. Ja, izvolite, batak, da vas voli punica, što se kaže. Ne malim ti ja za te, na kineze i po kineze, kako ih zovu. Nikad ne znam šta ćeš izvaditi. Hoćeš, recimo, tražiš belo meso, a kad otvoriš, a ono glava i sija. Svapski tradičluk, vragi materi, kad moram tako da se izrazim. Hoće od jednog pileta i da te ugosti, a i da ga malo košta. Živjeli. Nema ti ništa lepše od narodnog zgotovljenog jela. Pa još iz kujne vidiš šta mu je glava, a šta trtica da pustite. Žuža, dajte tanjire. Julo Čedo, ti nosiš trudlu, kaži da si je ti mesila. Ispravi se, kako se to držiš? A, blagodarim, blagodarim, dosta je bilo, dosta. Da koštajte, koštajte. Ajte, ja ne volim ustručavanja. Dajte. Pa, mogu, ali onako s vodom, znate, ko stari filozofi grčki. Taman te i bestrovo, kako su radili, tako su i prošli. Pa to je bio stari zavet. Ajte vi po nove, hrišćanski, čisto vir. Daj, nategnite vi ko kraljić Marko, daj, ajte. Živeli. Šta velite? Izredno, boga mi, izredno. A koliko ga još imate u podrumu? Koliko ga imam, da imam. Danas ga nećemo ispiti, pa makar doveli u kompaniju i samo kraljevića Marka. Ja se do duše ne razumem mnogo u vina, ali vas uveravam da ovako štogođ nisam do sad pio. A, to vam verujem, verujem. Znate vi, kad sam ja bio vaših godina, da sam mogao našta srca popiti toliko vina, koliko trojica takvi kao vi. Posle najmasnije karbenata. Ama Spiro, kako to još govoriš? Ko te ne poznaje, mislio bi da je sve to istina. Ne, nije nego nije. Pa kada grunemo ono, donesi vina krčmarice, rumeno kao tvoje. No, no, sad ćeš nam još propevati tu tvoje štihove. E, što, ti se ne sviđa? Pevali su mi drugojačije. A marim ja za pesmu, mogli ste pevati šta ste hteli. A, pevali su mi ono. Sećaš li se onog sata kad si meni oko vrata, kad si meni oko vrata, bele ruke savila. Da koji ti djavo? Izvinite, gospodine. Juco dušo, idi u kujnu pa spremi crnu kafu. Znam da varošani rado piju. Ja po tri dana ne mogu da zaspim, samo jedu šoljicu kad popijem. Da izvolite, služite se, izvolite, izvolite. Sad ću ja vama doneti iz podruma jedno vino koje čuvam 15 godina. Pa da vidim da ćete i vi zapevati. A to vino moj suprug je rešio da ostavimo kad uzudajemo našu Jucu. A već tu je, tek što nije, javljaju joj se dobre prilike. Znate? A, evo kafica.
Kaži, izvolite, gospodine. Izvolite, gospodine. A, gde je vama kafa, gospođice? Ja ne pijem kafu. Tata kaže da uzbunjuje krvi, ne da spavati. Da, da. A pijete li barbelu kafu? Da. A punč? Ne. Čudno. Čudno. A gefrorenes? Molim? Pitam, da li pijete gefrorenes? Da. A ice kafe? Da. Čudno, zaista. Gledaj ti to njih, molit ću lijepo. Dobiju goste pa se i ne hvale. E, baš ste dobro učinili što ste došli. Bome mi nismo ni čekali limu, nego se krenuli sami. A ja baš mislila da pošaljem po vas da dođete. Iju. Iju. Izvolite, izvolite. Dobro da ste tu. Sido, Juc, donesti čiste čaše. Ajde, ajde. Ajde, izvolite. Spiro. Kad me sad šlog me je strefio, živeću bar 15 godina duže od pokojne mame. A što? Kako što? Ej, teretu moj. Onako fini mladić hoćeš ispred nosa da ti gotmu. Joj, da je neko kroz prozor bacio čitavu ciglu i razbio mi sav porculan. Čini mi se, ne bi se tako skamenila kao kad sam čula umilni glas moje preslatke komšinice, gospoje Persine. Ajca, pazi šta radiš. Stane uz njega i ne miči. Jer ona njena šmizla, Melanija, bolje da ćute. Verujte, ja sam očaran. Doći iz Karlovaca, iz onaki romantiš predela, u ovu ravnicu bez okoline. A, gospođice, ovako lepa okolina, kome da se ne dopadne? Sevaj tamo. Gospodine, ali to bi još vrlo rano bilo. To je uvek delo jednog trenutka. Gospođice, smem li vam ponuditi ruku? Iu, je li još kome ovako vrućina? A vi, slatka, što ste se toliko utegli? Evo kako ja. Vidite kako ja. Gledam vas ovako i mislim... Šta mislite? Pa to, da su one varoške frajlice sprem ovih sa sela, ko ono, bez mirisa, dućansko cveće sprem miomirisnog cveća iz bašte ili perivoja. A vi to lepo sravnjavate, samo kad bi to još bile istine. Pa lako je sravnjavati kad je već tako. Pite, Julu, gospodina, kakvo smo to cveće jajti? Zašto ja da ga pitam? Pitaj ga ti. Ej, sreće moje. Hoćete li baš da kažem? Ju, slatki gospodine. Pardon, gospodine Pero. Ovako vas molimo i ja, Jula. Pa eto, vi ste ruža, duplovana ruža. A gospođica Jula je smerna ljubičica. Dobro te ne reče cvekla. Ah, vi muškarci. Što ste vi majstori u ismevanju, pa to nema nigdje. Melanija, dušo, evo da se malo rashladiš. Iju, vrućina je zbilja nesnosna. Jel te kako bi bilo da se svi ovako malko prošetamo, pa onda da svratimo kod nas na Jauzn, to jest ako i gospodin Pera pristane. Raspolažite sa mnom kako vam je volja. Gospođice? Aj, dobro je, aj... Ne valja što nam je godina tako dobro ponela. Džita puni ambari, a kotarke očekuju kukuruz.
Jeste vidjeli kako je nadjiko? U laner na konju da prođe kroz njega, pa ne bi se vidio. Ja će pao da pobesni vrag, obavim. A, dobro sam ja zapamtio, kad god je bila ovako rodna godina, jeftina rana, uvek je bilo rata. Pa valjda i carevi pobesne kovi paori. Ta bit će što kaže do naši stari krvoprolitija nekog. Biće, biće. Nun ist es Zeit. Mich scheut des Morgens Ahnung in das Grab. Lösche diese Lampe still und ohne Zauder. Ich geh zur Ruhe, rette dich. Wenn du nicht mein Mörder scheinen willst. Du, Klarica, ispij ostatak otrova i umri. Nisam znao da ste tako strasna čitateljka. Taman te, molim vas. Kad uzme knjigu tavam, onda ne zna šta je dosta. Zavuče se tako iza nekog Kleiderstocka, pa se sva preda čitanju. A noćom, Boga mi sve iz knjige govori, a ja plačem u krevetu i proklinjem te spisatelje grom ispalio, što zaluđuju mladež. Koliko sam joj samo puta kazala, što se ne ugledaš na svoju stariju drugaricu Julu? Kaži mi, kad si nju videla da čita? Boga me čita i moja Jula, iako je mlađa. Do duše ne zavlači se po ormarima, ali čita. I to predamnom, pa sve na glas. Čedo! Čedo, mami, no slatko! Podavit ćemo se, gospodine Pero. Gospodine Pero! Gospodine Pero! Gospodine Pero! Ja, gospodine Pero! Pomozite, molim se! Jo, pomozite, moje Melanije, ona je tako haglih. Ko kakva balska princeza? Hoću. Ej, teretu moj! Kako je laka ko leptirova krila! Bože! Pero, kakvu kafu volite? Slatku ili gorku? O, gospodice Melanija, iz vaše ruke svaka je stvar preslatka. Vi furt šmajhlujete. Gospodin Pero, uzmite malo obrsta. Znam da vi to volite. Sve se plašim da su ga u bogoslovi i hranili obrstom. Hvala. Hvala. Juh! Još kome ovako vrućina ko meni. Ajde, Melani, čedo moje. Ajde, sviraj onu tvoju omiljenu. Da ću klavir videti u selu, tome se zbilja nisam mogao nadati. Mislio sam da su od muzičkih instrumenata poznate samo drombulje, gajde, frule. Thank you.
bi Melanija još umela nešto i da nam odsvira, a ne samo da ždronca. Toliko sam puta čula oca Kirila da se u ljutini zarekao da će ga svega sikirom iscepati ili prodati ga kakvome veraglašu. Pa on se to šalio samo, znate. Di bi on to? Ali kad vam kažem, tako je. Zato smo mi našoj Juli kupili gitar. Da, što rekao gospodin Spira, kupili smo Juli klavir. Na vašaru. Eno ga u šupi, pa neka svira u njega svake druge nedelje u duetu zajedno sa njenom mamom. I juš, šta vam je naspelo, gospoja Sido? Prokleti ovi mlađi, baš se čovek ne može ni za časak na njih osloniti. I ju, gospoja Sido, pa niste morali to baš sad vi da uradite. Draga gospoja Sida. Šta ću kad nisam napred znala šta me čeka? A ja, Bog me ne povedoh sad za vašu ljubav sa sobom jednog pedintera. Znam vas, već znam. Vi već morate tu ono vaše. Tako sam naučila od moje pokojne matere, tako i ja sad vospitavam moju kćer Jucu. A drugo, navikla sam da mi je sve kod kuće čisto. Ju, čudo, gospoja Sido, kad ste taka čismenka Anka da niste poneli sa sobom pored šnuftikle i kakvu opiraču. A, šnuftiklama ste vi naučili da brišete čaše. Ako hoćete baš da znate, Juco, hajdmo odmah kući, vreme je, stižu krave. Iju, neka vas to ništa ne zabrinjava, gospodine. Ne znate vi nju, ta dođe njoj tako ponekad. Samo vi izvolite ostati i zabavljajte se. Spira, ajde odmah kući! E, baš si potrefila. Juco, ded, ostani ti, a mama nek ide. Juco, napred! Al, brat! Pa šta vam je sad došlo? Šta je to tam? Da došle je one njene lutke ko obično. Pa odavno nisu. Pa niste valjda deca. Tako spesido, manjte se ko meni. Da pustite, pustite nek se izduva. Eto nje sutra. A ja, neće moja noga više kročiti u ovu umacu ranu kuću. A vi, kad ste taka čismenka, gospoja Sido, dođite eto bar sutra da pomognete i eksplicirate mojoj Erži. Kako se to šnuftiklom brišu čaše? Zovi ti tvog pokojnog deku, beštio debela! Pa! Pa! Šta je to bilo, Persu? Naljutila se, gospoja Sida, samo zato što sam je dva put ponudila kompotom. A uvek je takva kad je vrućina i kad joj muve dosađuju. Bože, bože, pa zar zato? Da manjte, žen. Mi ko ljudi treba da smo pametni. A mi smo zbog njih i carstvo izgubili. Hajde. Radu. Da, tiko. Bravo! Bravo! Pa kako vam se dopada Melanijin glas i sviranje? Izvanredno, izvanredno. Pa sad se i zapustila, znate, a što je prelepo svirala. A sad hoće da svira samo kad nam neko dođe. Inače, nismo je mogli namoliti, a tako rado slušamo i ja i Nikolajević. Pa to bi onda trebalo počešće da imate gostiju. I, ju, gospodine Pero, da kada bi bili tako sretni na priliku pa da vas počešće viđamo u našoj kući. Pa... ja ću biti toliko slobodan. A sad, izvinite me što sam vas toliko zadržao prvi put, pa da toliko traje vizita. Prvi put, ali nemojte da bude i poslednji. Gospodine Pero, ja ću celu noć misliti na vas kako ste mi obećali knjigu. Dogod mi je ne donesete. Eto, mislit ću samo na vas. Kad ne bih želeo što pre da vas vidim, ne bih zadugo doneo, samo da što duže... mislite na mene. Eto, da ne bi zaboravili, evo vam ovaj cvetak.
Neka vas on podsjeti na moju molbu, a vaše obećanje. Sećat će me. A zbilja, gospodin Petroviću, vi znate govor cveća? Govor cveća? Ne znam, gospođice. Šteta. A i te velike škole. Da, umilitike, dogmatike, pragmatike. Šta biste pročitali samo iz ovog jednog cvetka? A vi izvesno znate. Pa znam. Pa što me onda ne naučite? E, to hoću. Ali kad mi donesete buket, onda ću vam ga rastumačiti i poučiti vas. Samo zahtevam od vas da vas niko ne preslišava. Ama niko. A ni moja najbolja drugarica Ju. Ah, gospođica Juca. Ah, taj neverni muški rod. Ali uveravam vas. E, pa verovat ću, gospodine Pero. Ali mi morate dati dokaze, prilike i vremena. Dakle, da vas ne uznemirujem više ove nedelje. Ne, sutra vas čekamo. Ljubim ruku, milostiva. Dakle, do sutra. Klanjam se, gospođice. Ej, teretu moj. Bolje sam panj rodila nego tebe. Od panja bi balvila neke aste. Sela bi u starosti pa bi se odmarala. Od tebe baš nikakve. Mamo, hoću li podgrijati večeru? I tebi je još do večera. Pa, znate kako se tata jedi kad nije večera na vreme? Pa što nisi govorila? Pa govorila sam. Mladić, učevan i vospitan, došao iz Karlovaca nesrećo. Pa ko veli ako se neću sa gospodin Popinom čerkom unterhaltovati, a da s kime ću? A ona gleda mi. Sela ko banatska mlada, pa samo jeste, nije. Pa kad me ko ješta pita? Ko ješta i odgovaraj. Ko ješta pita? Pa ko ješta sam se ja sa tvojim tatom razgovarala. Pa hvala Bogu, eto šta nam danas fali. Da se nismo ko ješta razgovarali, ne bi se ni uzeli. Valjda smo se o Dositejevim filozofijama razgovarali. Ko ješta pita, vidi ti nje mustre samo jedne. Pa valjda te neće pitati koliko nam je krmača oprasila. Jest, ali on se furt prdači. Prdači? Tornjaj mi se s očiju potprdo svetska. Druga bi se da joj tako što goć pasiralo, sva uma curala od plača. A ona? Idi bestraga kad nisi ni zašto. Bolje da me nema. I bolje da se nisam ni rodila. I bolje. Šta je to sad? Opet neke ženske klifeke. Bože, Spiridona, i ti ništa nisi video. Šta jesam li video? Onu beštiju debelu. Koju beštiju? Pa tu tvoju. Slatku, gospoja Persu. Šta je tebi, ženo, pobog? Bože, i ti si već sve to zaboravio. Ajde, ti uvek na kraj srca mora da budeš. Sad ja na kraj srca. Pa jes vidio kako su saletele onog jadnog momka? Pa ne možeš daži u sadoreći da dođi. Pa šta to, Fara? Pa možeš se sutra, preksutra, sitan razgovarati. Ako je za razgovor. Dok od dva žena nikad nije izgubljena. No, i ti si mi neki krasan otac. To i kuće su ova naša meriti s onom njenom. Tako i na balu. Ono ima igranja, ima. Ali ono njeno, već. Kona i rodijadina ćerka što je upropastila, Bože me prosti, onako krasnog jednog sveca. Daj nemoj tu ko je što govoriti. Ti ko je što govoriš? Šta ja govorim? Pa ja ne govorim. Vidiš da je drima. Spavao bi. Ovo sve ko da se danas bunike najelo, tako govori. Pevaj napolje, šta si mi zadimio tu sa tom tvojom lekanjom? Da nisam još ni zapalio. To oni brže odonud nego odonud. Jeli, pa šta je to bilo, bogati pes? Šta je bilo?
Ja sam je kriva što je se ćerka ne ume ni okrenuti. Kad je sovjetujem, vospitavajte svoje dete, gospod Cido, to se danas traži. Bez nemeckog vospitanija nikud. A ona to oči da mi iskopa. Ha! Eto je sad. Jer bo ja nikada gluposti ne govorim. Ja. Klavir, heklenal, varcer i nemecki. To se danas traži. Ajde, ajde, vidit ću ja i tvoju pamet. Jao, prestani s tom luletinom i ajde, izađi malo da proluftiramo sobu. Jeli, a šta će taj mladi gospodin pomisliti? Šta je pomislio, on je već i kazao. Ajde, izađi pred kuću. Da tek da nije bez komendije. Svaka dera sa pod vaša lera, svaka dera sa pod vaša lera. Bar veće, momci. Bar veće. A kud smo se mi to noćeski uputili, bećarini jedni, a? Ajde s nama. Evo, išao bi sam da nisam na dužnosti, evo, da se i ja prođavolim malko. Vako bator keša. Ja ne bi niš malo, šta bi falilo. Ubila me vaša motinja, pa mi nije ni do čega. Jes, namo mi je ona udovica iz Kabaničarskog šora, a ne to. U Lule jedne, pa sve oni znadu, molim ja tebe. Pa slušaj, ja bi rekao da me begeni salam. Jer kad god ja prođem kraj, ona uvek onda se seti da namešća maramu iz ulufe, znaš. Onako uspija s ustima. I kad ja prođem kao nakašlje se, pa kaže, kako je nićo bre žene. A ja njoj kažem, koji te bikana brez čoveka, ha? Pa reka ih bude kad baš hoće. Slušaj, faj neka žena, žustra baba, ha? Šteta što nije u moje paroki. Ja ti se zameni s tvojim drugarom i pajtašom onim Mićom, jer bo je to njegov kvart. Pa da viš onda veselja, još ćemo mi tebe juriti s vilama. Pa da mi na leđi natrukujete slovo ša, jel? Ako sad nećete, a kaćete, laku noć, momci. Laku noć, Riči. A kad te ljubit ne smem, drugu ljubit ne mogu, a da uvek sretna budeš, molit ću se ja Bogu. Ti jedina moja jesi, ti mi duge vedriš noć, mutnog oka pogled bistriš, bolnoj duši daješ moć. Ti Spiro. O, Spiro. Spavaš li? Spavaš li, reko? A mora li gospodin Pera uzeti baš popćirinu Melaniju sad kad je dobio za učitelja? Mora li učitelj uzeti Melaniju? Mora li učitelj uzeti Melaniju? Pa šta će starcu dve žene? Ne stari, nego novi učitelj, gospodin Pera. Ne mora. Može, jeli, koju hoće. Ta laže i našu žuču. A moram da spavam. Oj, ne probudio se da Bog da. E, baš je neću uzeti.
Abend, guten Abend. Oh, chi sti antgnedige gratulire, Melania napravile roberung. A šta će te, frau Gabriela, učevan, fin čovek, pa ume da razlikuje šta je to duplovana ruža, a šta cvekla. Juco, čedo! Drž me da ne preletim preko sokaka, pa rusvaj napravim! Ju! Ali, mamo, zašto se opet jedite? Zbog tebe, steno kamenita, zbog tebe! Beži mi s očiju, sva si mi morasta! Gratulirano, hajn malo Wiedersehen. I još pre no što se krave vratile kućama, znalo je celo mesto i levo i desno od velikog šora šta se sve juče zbilo u popovskim kućama. A zasluga za to pripada gospođici ili gospođi Gabrieli, koja je uvek dobro obaveštena bila i znala do najsitnijih detalja sve što se u selu dogodilo, a i što se nije dogodilo i što se nikad neće ni dogoditi. I koja je, budući dosta besposlena, vršila ulogu i podmirivala potrebe seoskog tage blata ili još bolje interesent blata. Ništa niste čuli, pa je li možno? Pa nisam rođena. Molim vas, raskomotite se, ko kod svoje kuće? Ja potrčala da čujem. Mislim, Gnedige će kao beamterka to najbolje znati na ove seoske. To rokuše se ne smete pouzdati. Ništa slatka. Uvijek posljednje čujem šta se u selu dogodilo. Sete slatka ovde. Zahvaljujem. Evo, izvolite malo dinje. Da znate samo što je slatka, ko da nije iz Paorske bašte, nego ko da je cukra spravio. Sad mogu baš jednu kriščicu, ali onako forme radi, koliko da vam ne dam korpu. No, pa šta je to slatka bilo? Došlo je do velikog skandala. Šta kažete, kakvog skandala? Između popadija i osta. Da. Jo, idem baš pored vaše kuće. Hoćete malo šećera na dinju? Ima svakojakih gustova. Ne, Gnedige, ja volim dinju onako klot naturalnu. Osim rajs pulfera. I to zbog vetra. Ja i na lice ništa ne mećem. Pa vi nemate ni potrebu. Taka koža. Dakle, ali molim vas, Gnedige, da to ostane za vas. Ja sam prijateljica i gospodine, i gospodine, pa ja ne znam koju većma i više volim. Ali sam prorokovala da će doći do vašara zbog mladog Herlerera, kad svaka ima kćer na udaju. Jao, Gnedige, ja vas moram moliti još za jednu malu kriščicu, pa ta vaša dinja se prosto topi u usni. Što ne kažete, samo izvolite. Moje, zahvaljujem. Moj pokojni, znate, nije mnogo mario za dinje. Sve sam morala da ih jedem krišom u kojini sa mlađima. Bio je jako nervozna dinja, znate. Dakle, do juče su se slagale i koje kako, ali od juče... Krvi nož, jedna drugu, da ne vidi. Već, do duši pre se žalila jedna na drugu. Jao, koliko puta se žalila gospoja Sida na gospoja Persu. Kako je obešljenjačka žena. Kad god Melania ide u crkvu, ona zove i moju Julu. Neće sama da ide. A to samo zato da se vidi kako ona gospodske boje bleda. A moja Juca, zdrava pa rumena. A na to je sve učio ona sakramentska beštija. Dakle, tešim ja i stišavam. Znate, volim sve lepim. Lepim se sve može učiniti, ali kako je došao mladi Herler, ne sluša više ni jedna ni druga. I tako je došlo do škandala. I to bome pred njim. Pred njim? Malja samo brže, šta je to dakle bilo? I ja ogladnila od ljubopitstva. Dakle... Melania! Oma načinila je Roberung! E, nemecko vospitanije, šta ja furt predikujem i govorim, ali nemam kome, sad će padati na um moje reči, ali ko jasna sad, otkad sam ja govorila. Gospe Sido, ako ste prava mati i prijatelj svog deteta, ne dajte da ostane slepa kod očiju i bez izobraženja,
Podajte je u ler kod frajlanim Fidore, da hekla štrumpantle sa sperlami čačkalice za zube i nemecki unterhaltung. Badava, nemojte da vas dete proklinje, što jest, jest, za ljubezne stvari, samo je nemecki jezik stvoren. Ja govorim srpski samo kad moram da psujem koga ili da se svađam, nekako mi zato dođu zgodni. E, sad se ujeda, gospoja Sida. Al mladić se zaljubio duši u Melaniju i frala Juca ostaje na cedilu. E sad, one jedna drugu da ne vididu. I šta na sve to kažu popovi? Pa šta će, jadni smirivadu koliko možedu. Al kad se nešto opauči nizbrdo, ko će pre to stati pa to zaustaviti? Tanki su zato popovi. Ma, koliko debeli bili. Oće imali tamo preko? Nije ne uzduž. Bog s tobom, Spiro. A kako te preko naspelo? Zar ti nije bilo dosta juče? Pa izvete da to meni još sineć, kad sam izašao na jaž. Pa ne moram i tamo da pijemo, da porazgovaram. Jao mene, a kakav te razgovor naposad? Naopako ti zvonilo. Eto ti sad... Kako to govoriš? Da, da. A kakva bi ja mati, jao mene, žalosno je bilo da danas idem tamo. A kao zašto da ne idemo? Da zar ispred nosa ti ga odvukli i sad nam se smeju i oni ona beštija debela, a mi da idemo. A zašto su ga odvukli? Da i odvukli ga, i dočepali ga, i neće ga lako pustiti. Ne iščupa se više taj konni paor iz fiškarskih šaka. Da nećemo se vidjeti tući zbog njega. Pa valjda da ostanemo flegmatični. Ej, Spiro! Spiro, ne nosila ja tu mantiju. Devojačka vrata su svakom otvorena, a on neka bira. Tak nećemo ja sad nuditi kofališnu forintu. Pa ono što će je izabrati i nije mi toliko za to. A što će mi pucati prednos ona beštija i onako znam šta i kako za nas govore. Ti sve znaš. Sve znam, Spiro. Sve vidim, Spiro, i sve čujem, Spiro, ali pusto, žensko sam, pa ko žensko moram da ćutim. Gdje sam da prva ženska koja ćuti? O, ćutim, Spiro, jedem se, ali u sebi slušam samo šta govore za nas. O šta govore? Pa govore da si pa orenda, da nisi ni za zvonara, kamol za popa. To samo ti znaš i niko drugi. To sav svet zna i čuje, samo su tebi uši voskom zalivene. Pa ko govori? Pa govore oni, i to otkad. A ja sve činim nevešto, ko velim komšije smo, pa nije lepo da se svađamo pred pastvom. Ko velim proći će, ali ono, kako koji dan sve gore. Pa što čula, što mi oma nisi kazala? Pa ja nisam gospoja Persa, pa da pravim spletke. Pa pomislim samo kako su ga saletele, pa mu napunili uši. Sirota koja je za nje bilje zabožao. Ona da bome, ne zna onako piljiti muškarcima u oči i prevrćati očima ko ona njina akterka. Sido, Sido, to sve mi se čini da ti to izmišljaš. Izmišljam? Jel? Pa eto što ga nema kod nas. Kod nje je bio i pre i posle podne. Došao je kad je Žuža išla po vešplavu, a izišao kad su se krave vraćale kući. Izašli pred kuću pa se čitav car špacirali, a ja gledam pa sve kuva u meni ko u šporetu. Spiro, trebao si viditi, a ja ti ne umem sve ispričati. Špacira se s njim ispred kuće, a furca nešto smeje. Smeje se, Bože, smeje, pa sve misliš zvoni sokak od njenog smeja. Lepo sam videla kroz izbijen čvor na kapi. A zabacila glavu, pa sve baca noge i šora nogama po zemlji, a digla nos u nebo, pa misliš, Venus je niko ko ona. U manjoj nisam pretečala preko sokaka, a kupila bi joj mama kofpuc i horn odle po sokaku, a lokne po komšiluku. Spiro, mora da se nešto preko nas podsmeva, ne može faliti. To je ko animal ans pa punktum. Jadna naša Juca. Eno je plače. Spiro, nije ona ostala ravnodušna.
prema onako laskavim rečima jednog onako finog i prijatnog čoveka. Jadnu maminu čevu. Nije blago, nije blago, ni srebro, ni zlato. Joj, kosti moje. Dobar dan, tetka Makro. Oh, živa bila, čedo moje. A što to radite, tetka Makro? Di ste za toliko? Eto, obilazim ovako stara sirće, sinko. Noća sam ti ja snevala tako sve koješta. A dobro sam utuvila u glavu, čedo, kad god snevam takve stvari. Uvek mi se posle toga mora strefiti kakva god bila šteta u kući. Pa eto, dođo da vidim da nije pukla slavina. Ili da nisu ovi rakelini prešli preko i odvrnuli slavinu. Slabo ti ja, dete moje, dolazim ovdje u baštu. Nešto sam ti slaba. Jedva se vučem. Pa jeste, niko i ne pogleda to bure. Pogleda ga pokatkad i moj aca. Da, da, videla sam ga kanda tu, ono madne. Jeste rano, jeste, nema ga već 7-8 dana. Najprije mu je gazda otišao u Bačke Salaše da mete kupice, a posle otišao u lovu rit na pijavice, pa je njemu ostavio dućan. Sutra dolazi rano. Pa pozdravte ga, slatka tetka Makro. Pozdravte! A, ozdraviću ja, ozdraviću kad me ponesu velikim sokakom. Kad me zakopadu. Nije ni jula dakle bila stena kamenita, onako jedra i zdrava. I ona je osjećala, i njena je krv bujnije strujala žilama, srce jače bilo. Obrazi se zaplanteli žarom što se jednom i nikad više u životu ne vraća. I misli su njene od nekog vremena često bludile izvan kuće i zanimale se jednom njoj zim milom i dragom slikom već nekoliko nedelja. Ali to je još bila velika tajna. I da bi je saznali, morat ćemo se vratiti unazad. Još pre onog dana kad je u selo došao novi mladi učitelj. Bašta Popspirina, koja je bila velika, sučeljavala se s baštom tetka Makre, koju je celo selo zvalo tetkom, ali koja je prava tetka, bila samo Šaci hirurgu. Dušom se zvao hirurg, ali to je još jednako samo njegova želja bila. U stvari, on još nije to bio. Bio je samo berberski kalf. A kako berbernice na selu ne rade svaki dan, to se Šaca preko nedelje bavi drugim poslovima. Ili udara u tambur, ili prepisuje pesmaricu, ili vadi gliste pa ide da pece ribu. Najsen vata štiglice. Ili na posletku ode kod tetka Makre. Ni srebro, ni zlato, već je blago, već je... Tu je jednog lepog dana imao prilike da vidi kroz baštenski plot Julu. Kako se sva zajapurila pleveći baštu, da je čuje kako peva. I tako danas, tako sutra, malo koji dan da nije došao.
blago, nije blago, ni srebro, ni zlato. Veće blago, veće blago, šta je srcu drago? Pa Jula, kad začuo iz baba Makrine bašte tamburu, bio je mil. Tako milo da je stravujenom počupala iz umi rođe. Čija li je taraba, čija li su vrata, a čije je ono luče što kroz pender guče? Mamina je taraba, tatina su vrata, a moje je ono luče što kroz prozor guče. A moje je ono luče što iz bašče guče. Tako su se posle još nekoliko dana tamburom razgovarali, a posle su se već služili prozom. Jeste li svaki dan tako vredni, frajlice? Frajla Julijana, jeste reko svaki dan tako vredni kod danaske? Šta se to vas tiče? Pomaže li vam kogođe? E, to se vas baš ništa ne tiče. Možda me se i tiče. A zašto da vas se tiče? Pa možda ste se umorili. Da vam pomognem... Vode da vam donesem. Dokante se vi mene. Šta ste me zaokupili tu? Pa zri ja divarim šta zlo. Velim da vam malo pomognem. Ako ja ko prvi komšija neće da koče. Drvo se na drvo naslanja, kažu paori, a komšija na komšiju. Probajte samo. Ko hoćete, pusti onog našeg šarova slanca. Nećete se skrasiti ni toj vašoj bašči. Jufrajla Julo, nisam znao da ste tako svirepi. Ali nećete, nećete, znam ja to dobro. Znam ja, Frajla Julo, vaše dobro srce. A baš da probam. Iju, mam, probajte samo. Sad ću da viknem tatu. Amo šibajte iz bašče. Šta vi mene tu furt plašite s vašim ocom? Ovoj, gospodinom Parovom i Šarovom, u mojoj rođenoj bašči. He, otkud je to vaša bašča? To je bašta moje tetke, a ja sam tetkin, ko što ste vi tatini. Nisam ja tatina. Onak ste mamina. Nisam ni mamina. To da čiji ste? Nisam ničija. Baš ničija? Ovaj... Frajla Julo, pa budite odak moji. Iju, mala ste brezobrazni, sram vas bilo. Gledaj ti samo uncuta jednog. Ne može frajla Julijana da dođe sebi, već sve gleda oko sebe kao da priziva drveće sebi za svedoke ovog grdnog brezobrazluka šacinu. Ako još tako uspiljite kroz tarabu, amo ću sa ovom otikom. Sevajte odatle. Molite Boga što tata nije kod kuće. Sram vas bilo. Kaju se sad oboje. Šaca što je bio tako drzaka, Jula što je bila tako surova. Juli žao baš ozbiljno. O, misli se u sebi. Baš sam ga strašno izgrdila. Sigurno se zastideo pa otišao u drugi kraj bašče. A uši mu se, misli ona. Sve crvene kod cvekla istuši od stida. Siroma mladić. Možda i plače sad od djede i sramote. Al, baš idem da vidim. Nema ga. Otišao je. Šapuće u sebi da ne naruši tišinu. Otišao je. Uncut jedan.
Misli on, ja sam mu, ona se šora pa oruša. Frela Julo! A vi kanda virite? Kanda vi mene tražite? E, tu sam ja, tu! Sram vas bilo! Lepa parada. Vas treba da je sramota, ne mene. Jako baš i gledim, ja sam muškarac pa mi se i šikuje. Al vi, vi, frajlica, pa još gospopina čerka, sveštenička čipa izviriva na deru. E, otkud je to dera? Nema tu nikakve dere. Još ćemo i s vama da imamo deru. To kako ste to počeli, još će tako i biti. To mi se baš dopada. Još samo treba da vas čujedu pa da vas peva dušorom. Samo probajte! Sekajuco šta gledite, ala ste vi smešni. Ako mene ne ljubite, duše mi ste grešni. Ako mene ne ljubite, duše mi ste grešni. Čisto znadem šta mislite, kad se nasmejete. Kazali bi, al ne smete da me milujete. Ju, ju, što ste brezad, brezabrazni strava, bila ju, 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 ju. U tom dođe gospod Pera u selo, izbisa ono što je već svima poznato, a ponešto što i nije poznato. Jednu samo čašicu, jednu. Zahvaljivam. Pa poslao mi to moj jedan prijatelj iz Fruške Gore. Pa samo jednu. Ne, ne, ni kapi, ni kapljice, nikad ne pijem, verujte. Pozdravio vas je moje gospoda Pericu. I molim vas, jedan nam patov napravila veliku štetu u štaju. Izgrizilo skočko na popina čizma i pojelo sve do štrumpla. Ostalo samo štrumpla i štiklo. Kad im zato jeste poslalo mene lamu da molim vas. I u patici i date mene samo za jedan minut. Vaše mačak od ova kuća. Juh, čedo, idi do mesika! Jel te, frajlice, ovaj vaš gost ne vole rakiju, a? Pa šta me pitate kad vidite da s vama ne razgovaram? To baš ne vidim. Ali vidim i gledam onog vašeg gosta kako se cifra tamo. Pevo je on tropar svetoj mučenici prepečenici. Nesmo se ja šaca. Dokante se vi mene. Šta ste me zaokupili tu? Joću, frajla Julijana. Okanit ću se i vas i vaše bašće. Pa nek vas zaokupi novi učitelj. Ko što ste i vi njega zaokupili? Gospodine Šandere! Mama! Obiže mačak! Šaca je bio strašno ljubomoran i ljub. Naročito posle onog ručka i svega što se posle desilo, a u što se on svojim rođenim očima uverio. Zakleo se Šaca da više nikad neće u tetka Makrinu baštu, da više nikad neće proći Jucinim sokakom i da je više nikad u životu neće pogledati. Dobro. Sekajuco što plačete, ali ste vi smešni. Ako Peru ne ljubite, duše mi ste grešni. Ako Peru ne ljubite,
duše mi ste grešni. Što se vi, gospodine Šandr, meni uvek podsmevate? Zar ja, koji je vama toliko brinu? Šta vi ima da brinete za mene? Pa eto, brinem što se dite tu na vodi možete na zepsti. Pa neko zebem. Pa znam, ali možete se razboleti. Marim ja, pa nek se razbolim. Evo, možete i umreti. Pa nek umrem. Valjda ćete me vi oplakivati. I te kako? Ima sav da se umotam u flor. Ne znate vi još kako sam ja čustitela. Još ti se bezobrazni. Ja bezobrazni. Tako da mi više niste spomenuli gospodina Peru. Ta baš nema ni stida, ni srama. Gledaj kakva je. Ufatila momka ko krlja pa ga ne pušta. A ta bi kakva je i osvanula na sokaku. Da mi nije žao momka, baš bi mu postala bokterski rog, pa bar da znamo koje je vreme noću. Pa šta si zinula? Nos tu kantu pa polivaj ulicu. I gledaj dobro šta se tamo preko događa. Kad eto došlo vreme da ne mogu da sednem pre svoju rođenu kuću, nek moram tu džukelom da sedim. I to zbog koga? Zbog jedne belosvetske šmizle! Marš tamo! I dok je Juca zalazila i kao zvezda nestajala iza horizonta gospodina Pere, Melanija se sve više penjala. Znala oko njega tako vešto i umiljato da se ponaša da mu je već bilo teško i pola dana bez nje. Dolazio bi im svakog dana i donosio knjige koje su zajedno u bašči pod orajom čitali i zajedno uzdisali ako bi šta žalostivo bilo. A gospođa Persa sedi i počtrikava popine čarape pa i ona sluša, samo što ona ne plače, ali se ipak čudi. Kako to? Kako to? Lađa propala u more, svi se podavili, samo se jedan spaso na jednoj dasci, pa se i od posle jednog dana udavio. Pa sad, otkud se u knjizi zna šta je on radio i razgovarao se sam, kad posle njega niko nije ostao? Samo jedna daska ostala posle njega. Juuu! Šta je to? Juuu! Pa juuu! Čira na putu, pa sad našla da se sveti. Tidla, larmu po sokaku, da se čovek ne može na miru, ju, ni porazgovarati, ju, ju, ju. To se više ne može izdržati. Zaista ne može. Pa zovu svoju princezu, dok je nisu spevali paori u šoru!
smegli. A ićeš Bog ovde. O! A! O! O! A! A! O! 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 Alzo! Će biti da poručite onoj svoje prijateljici preko puta. Neka čuva ona, bolje će biti onu svoju paorušu. Da ne uskoči za kakvim udorocu sroglja. Aha! Oću, bude! I prav Gabriela, poručite joj i ovo. Ha? Da svaki mladić prema sebi traži priliku. Čitavi nedelju dana koliko su popovi odsutni bili, radilo je rešeto. I to baš u ono doba koje je najlepše bilo za šetnju pred kućom. I nisu se onda sadili Melaniji koja su unterhaltovali, nego svima u komšiluku, pa čak i babatiri koja je zaboravila da se ikad unterhaltovala. I dano bi dušom sokak tek u noć, kad noć pritisne i omota sve. Sve gromove tvoje! Njima pobi sve komšije moje. Baš mi molitvu iz usta uze. Poubija i sve komšije moje. Sećati. Spavaj, spavaj, laku noć, Bog ti bio u pomoć. Spavaj, spavaj, laku noć, Bog ti bio u pomoć. Juco! Jo, ta mama je budna. Juco! Juco, jesi li ti to? Ja sam, mamo. Pa šta radiš tu u ovo doba? Pa eto, vrućina mi. A šta je to tamo napolju? Da, onaj njihov mačak došao pod naš penđer, pa sve larma, tako je brezobrazan. Da kaki su oni, taki im je i mačak. Nek idi malo otvori šalukatre, u sobi ko u rernu, vrućina mi. Oću, mamo. I zapali malo omana, naćeš tamo u sobi na ormanu pored štrikeraja. Ovi prokleti komarci ujedaju kokere. O, to je čmedan tako ujo, pa me iz najdubljeg sna probudio. O, abešenjak jedan. Ako noć, dosta je, ukebaće nas. Kazali da ga malo otvorim. O, časnite, dete, pa što ga nisu odmah zatvorila? Pa, čekala sam da mi vi opet kažete da zatvorim. Pa zar ti odonda furtu stojiš?
Pa, dete, dete, idi zatvori, nakupit će se komarci opet. Oću, mamu. Ojtro, sinovče, a di smo mi to molce mu lepo noćaske bili, aj? E. I ko su to u glumno dobu noćom bri, aj? Ajde, ne larmaj tu, nego duvaj sate kad si za to plaća. E, baš su se i pretrgli. Ne stignem ni za travariku. Kak me plaća du, onaki duva. Spavaj, spavaj, laku noć, Bog ti bio u pomoć.